generalno politiku socijalnu i pitanje nataliteta sa kojim se mi suočavamo kao realan problem treba da vodi država, jer oni imaju veće instrumente i kreiraju opšte milje. Mi tu samo možemo da pridodamo i da to bude skup više mera koji će dati rezultate. Mi izdvajamo novac i za veštačku oplodnju, i za samohrane majke, i za treće dete u porodici, i za sportske i studentske stipendije, i mnogo toga imamo kao podršku, imamo davanje novčano za dete koje se rodi na selu, uz sve ostalo što Republika daje. Ali mi vidimo da kada dolazi do povećanja zapošljavanja i povećanja opšte neke pozitivne klime, da se to odražava i na natalitet. Potrebno je da imamo dobru bolnicu. Mi verovatno imamo jednu od najboljih bolnica, bar kada je u pitanju infrastruktura na dečjem odeljenju i na porodilištu. Opremili smo bolnicu maksimalno, ali treba da imamo i dobre doktore i treba da imaju koga oni da porađaju. To su uslovi, to su preduslovi, ali treba još mnogo raditi na pitanju nataliteta. Ja mislim da je to isključivo, ne isključivo, ali u najvećoj meri u rukama države, a da mi tu možemo samo da pripomognemo. Pitanje uređenja i broja mesta u vrtiću, pitanje uređenja i uslovi u školama, socijalna politika koju takođe mi vodimo zajedno sa državom, su sve neki preduslovi koji treba da ubede mlade ljude da treba da razvijaju i da treba da nastave da žive. Idemo iz odgovora u pitanje. Pomenuli ste škole, pomenuli ste vrtić. Ja bih rekao, neću se vraćam u prošlost, davno pamtim, ali kao što ste napravili, da tako kažem, nova javna preduzeća, sve škole su potpuno drugačije odnosno što su bile. Po zakonu mi smo kao lokalna samouprava dužni da se brinemo o ulaganju u škole i u materijalno obezbeđenje stalnih troškova i drugih troškova vezanih za školu, ali ja moram da priznam da mi nismo imali dovoljno sredstava da uredimo ovako škole, to država nije pomogla. Dakle, bez kancelarije za javne ulaganja mi ne bi odvojili i ne bi mogli da odvojimo 150 miliona dinara za sređivanje osnovne škole Sveti Sava, ili 70 miliona koliko je odvojeno možda i više za sređivanje 8. septembra, 50 miliona dinara za osnovnu školu Mladost. Tamo ćemo sad raditi drugu fazu sa kancelarijom za javne ulaganje. Gradit ćemo sportsku halu za školu Mladost. Pa će preko 150 miliona dinara da se odvoji za gimnaziju. Dakle, država je tu značajno pomogla da škole u gradu dožive potpuno novu ruhu. Delom smo sa državom radili i uređenje dvorišta osnovne škole Sveti Sava, odnosno Dušan Radović, pa radimo rekonstrukciju Prvomajskog cveta, vrtića Prvomajski cvet i tako dalje i tako dalje. Tamo je veliki problem bilo grejanje, sad se dosta škola je od ona linija 8. septembar, ne znam dalje, Dušan Radović do Prvomajskog cveta. Svuda je rešeno grejanje, dakle, ekonomska i tehnička škola su imali ranije sobstvene kotlarnice, nekad davno, sada su priključene na gradsku toplanu. To je još kad smo pravili krak za sportsku halu. Pa smo u školama 8. septembar, Sveti Sava, Dušan Radović i Mlekarskoj školi potpuno preuredili grejanje i uveli nove kotlove kroz javno-privatno partnerstvo i prebacili se sa lož ulja na biomasu, što je veoma značajno. I tamo je sad grejanje perfektno. Druge škole smo priključili na centralno grejanje kao što je Mladost i nekad ranije Vukaržić. Dakle, škole imaju izuzetno dobre uslove. Tu sam ja malo možda kritičan što ljudi se ne ophode prema toj imovini kao kod kući. Dakle, ne možete da imate odvrnut radijator do kraja i otvoren prozor. Otvoren prozor i upaljenu grejalicu. Jer te pare idu kroz prozor, a te pare će završiti u stvari u toj ustanovi, školi i vrtiću da urade nešto drugo sa tim novcem. Škole nisu samo zidovi, škole nisu grejanje. U školama je ulaganje i u edukaciju profesora, u stimulaciju učenika da postižu dobre rezultate i na tom planu mislim da je grad Pirot dosta toga u poslednje vreme uradio. Imamo novca za to, znam ja situaciju u školama i u Pirotu i u drugim gradovima. Situacija u školama u Pirotu je značajno bolja, znači kad naši nastavnici i profesori odu negde na seminar, oni imaju punu dnevnicu, a njihove kolege iz drugih gradova, pitanje je da li im se uopšte isplaćuje ili je pola. Žiro računi mnogih škola su opterećeni davanjem za stalne troškove, znači grejanje, struja, šta sve spada po stalnim troškovima, kod nas to nekakvih problema nema. Pored toga izdvajamo novac, i to jeste primarno za decu, za školske stipendije, za nagradu najboljim učenicima, na kraju godine, evo to smo imali i ove godine u junu, ona deca koja su učestvovala na državnim takmičenjima, osvajali prvu, drugu, treću nagradu, dobijali su novčani iznos na ruke za svoj trud.
Dakle, mi želimo da ističemo primere dobre prakse i da deca koja se trude u školama vide da prati neko njihov trud i da taj trud nagrađuje. Da to nije uzaludno. Često je u ovom svetu u poslednje vreme postalo kao uzrečica, ma ne vredi ni što se trudiš, ni što radiš, nije tačno, vredi i kad se trudiš i kad radiš.